Gospodine Petroviću, posle 10 dana treninga počeli ste pripreme osmog. Odigrali ste prvu utakmicu kontrolnu, napredak iz Aleksinca, jedan ozbiljan protivnik. Pretpostavljam, u većem delu utakmice se igralo veoma ozbiljno, kao da je meč za bodove. Pretpostavljam da su konkretni zadaci bili postavljeni. Pa dobro, jesu zadaci bili postavljeni, bilo je ozbiljnosti, jer se ti momci uglavnom znaju iz sebe, brada, malo i rivalstvo između njih. Ipak su oni, bez obzira na sve, drugovi i sigurno nije bilo pretnje da se to izrazi u nešto drugo, možda je malo ličilo nekada, ali je bilo pod kontrolom. Trudio sam se da u principu svi igrači igraju, da malo podelim minutažu koliko je to moguće bilo u situacijama. Zadovoljan sam, nisam zadovoljan samo jednom stvari koja nas prati od početka skupljanja. Sigurno smo jedno od tri od ovih pet utakmica koje smo izgubili na strani, izgubili zbog izgubljenih lopti. Večeras je ova utakmica bila bez obzira jednostavno ne gledanje na rezultat, da kažem. Karakter. Na karakter, na prijateljstvo, na nije ni bitno. Ova utakmica je bila na 20 razlike, da nismo bacili jedno 5-6 kontranapada čistih u bunar. I to ne sme da nam se dešava, to nam se dešava inače i praktično smo zbog izgubljenih lopti izgubili utakmicu, možda i u Subotici, možda ranije i u Aleksincu, možda i u protiv Vojvodine u Novom Sadu. Sve su nas koštali izgubljene lopti, to nas prati nekako od početka i mislim da u kojim trenucima smo malo neozbiljni u tim dodavanjima. Sve ostalo nije bilo loše generalno za ovu prvu utakmicu, posle dobrog trčanja ove nedelje sam zadovoljan. 13 dana do nastavka, kakav je plan dalje? Pa radimo normalno dalje, u sredu ćemo otići u Knjaževac, odigrati tu utakmicu još jednu i to je to tamo do Zrenjanina. Posle ćemo da se odmorimo i fino osvežimo tamo do prvog kola. Nadam se da ćemo spremni dočekati prvog kola. Kako se Novajlija uklapa? On još nije spreman, on još nije definitivno spreman, ali ima talenat, ima neki kvalitet, gledat ćemo da što pre ga da spremimo da može da konkuriše za sastav. Bićemo spremni za prvo kolo. Ja se nadam da ćemo.